Koji će novi putevi i pruge biti završeni u 2024. i hoćemo li u ovoj godini da putujemo brže i lakše i kako je on dočekao novu godinu, sve to će nam reći naš gost, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Goran Vesić. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, odlično. Hvala takođe. Hvala mnogo što ste danas naš gost. Eto, 1. januar rano ujutro, ali ste izdvojili vreme ipak da budete sa nama. Kako da ne. Srećna nova godina, sve najbolje vama i vašoj porodici, ministre. I hajde da krenemo od toga. Kako ste vi dočekali novu godinu, sinoć? Hvala. Pa ja koristim priliku da prvo svim gledalcima TV Prvak, naravno ljudima koji su u studiju, čestitam novu godinu, da vam poželim sve najbolje vama i vašim porodicama. Pred nama je zaista teška, izazovna godina i na nama je da učinimo da ta godina bude bolja nego što je ova prošla, koja je zaista bila dobra za Srbiju, ali u svakom slučaju čekaju nas puno stvari koje možemo da uradimo kako bi ova zemlja bila bolja. Ja neće uvek, kad se bavim javnim poslom, novu godinu čekam sa ljudima koji rade za novu godinu. I juče sam bio prvo na aerodromu Nikola Tesla, bio sam na železnici, bio sam sa putarima. To su ljudi koji su čitavu novogodišnju noć proveli na svojim radnim mestima. Njih ima oko 10.000 u Srbiji koji su radili u našim saobraćajnim preduzećima kako na aerodromima, tako u putarskim firmama, znači vodili računa o tome da bezbednost na putevima bude onako kako treba. Evo to juče iz baze puteva Srbije u Obrenovcu, gde sam večero zajedno sa radnicima koji su radili čitavu noć. Bio sam, znači to su pored toga radnici u komunalnim sistemima, pošto je moje ministarstvo zadužen za komunalni sistem. To je preko 10.000 ljudi je radilo sinoć i oni su svi radili kako bi sve druge građanke i građani Srbije mogli da dočekaju novu godinu, kako bi sistem funkcionisao i kako bi zaista sve druge građanke i građani imali puno uslugu. Je li teško pada? Šta su vam rekli? Kako oni, tako i na aerodromu gde ste bili i na drugim mestima radnici? Jednostavno, to je posao i mnogi od njih su navikli na to, na kraju krajeva rade na takvim mestima, ali zaista veoma važno i to mislim da je posebno značajno. Ovo je inače aerodrom Nikola Tesla, to je njihov centar odakle se vodi računa o bezbednosti čitavog aerodroma. U svakom slučaju, veoma je važno da skrenemo pažnju na te ljude, da su to ljudi koji rade i koji rade i novu godinu i zbog toga ja kao ministar koji je nadležan za saobraćaj, nadležan za komunalni sistem, uvek novu godinu provodim sa tim ljudima. Dok sam bio na funkciji u Beogradu, to sam također radio, tada sam bio i sa radnicima gradske čistoće i zelenila i vodovoda, jer zaista verujem da treba skrenuti pažnju na te ljude i treba im čestitati, zahvaliti im se zato što su novu godinu ne provode sa svojim najmilijima, već provode na poslu kako bi čitavo društvo funkcionisalo. Da li ste možda zapamtili neku novu godinu, eto sad, na profesionalnom, a isto tako da vas pitam i na privatnom planu, a to jeste i iz ugla i privatno i profesionalno, koja nova godina vam je onako ostala baš upečatljiva koju ste dočekali? Pa ja se sećam, meni je najdraža bila ta nova godina kada sam se vratio iz vojske, to je bilo znači 89. godine i nekako valjda, pošto kad ste u vojsci, pa prvi put ste, mi smo tada išli, moja generacija, sa 18 godina u vojsku, a nismo baš bili tako razmaženi kod neke druge generacije. U svakom slučaju, kad se vratite iz vojske, vi suštinski odrastete. Prvi put budete sami u svetu i borite se za sebe, niste zaštićeni, nemate tu roditeljsku zaštitu, školu koja je za vas i tako dalje. I onda seća se te prve nove godine, to je nekako mi bila prva nova godina koju sam dočekao kao neko koji je odrastao čovek i te nove godine se sećam, tada sam došao u Beograd i počeo studiranje i zaista ta nova godina je bila onako kako posebno lepa jer je bila na pravnom fakultetu i tamo je postoji jedan klub, postoji danas i kažem, ta nova godina mi je nekako ostala upamćena i to je zaista posebno je značajna. A što se tiče nove godine profesionalne, to je bila pre dve godine. Tada sam organizovao u Skupštini grada novu godinu i doček nove godine sa Jelenom Krleušom. I vi ste prenosili, doduše ne vi, već vaša, kako ja kažem, porodična televizija, ova druga, B92, je prenosila taj koncert. I bukvalno želao sam da Beogradu poklonimo jedan divan koncert. I mislim da smo Jelena i ja tu dali maksimum. Ona, naravno,
koja je to izvodila, a ja koji sam bavio time da bude zaista producentski uređeno sve kako treba, da se pošalje prelepa slika iz Beograda u svet. I mislim da je to jedan najbolji koncert koji je organizovan ikada na trgu, i ne samo zbog Jelene i velikog broja ljudi koji su bili, već to kako je to izgledalo i kako ona nastupila, koliko se pripremala za taj koncert. I zaista to je bilo, mislim, to je bilo na dočeku između 21. i 22. I to je zaista sam se osjećao nekako, kažem, kao na poslu, jer to je, ja sam inače pre nego što se počeo da se bavim politikom, pre nego sam završio prava, bio novinar, završio sam novinarstvo u srednjoj školi, bio urednik, i nekako sam se vratio u mladost radeći na tom koncertu i organizujući sve, i to mi je bilo toliko važno da sam se bukvalno bavio svakim detaljem, da to zaista bude kako treba, i zaista sam srećan i verujem da dugo niko neće moći da nadmaši taj koncert koji smo organizovali. Eto, kada pominjete Beograd, ali doduše pade mi na pamet, neki naredni put ćemo onda da se dogovorimo da vi u mojoj ulozi budete, da ja malo odmorim. Možemo da se zamenim uvek. Inače, meni se jednom desilo, doduše sad ne pričam na kojoj televiziji, da je voditelju, to je voditeljki, u jednom trenutku nešto pozlilo, ne pozlilo, nego jednostavno u momentu nešto nije bilo loše. Tako je, i je naprosto izašla iz studija, i onda sam ja ostao da pričam nekoliko minuta, ali imam ja iskustva s tim. Tako da mislim da niko nije primetio da odi. Eto, dobro, da znam ako mi nekad nešto... Mogu sam da odljevim i mislim. Se dogodi, da znam da u pravim rukama ostaje posao. Šalu na stranu. Eto, pomenuli ste Beograd. Znamo i da ste pisali knjige, radila se emisija koja se kod nas emitovala, onaj set emisija. Da najavim za ovu godinu. Eto, i da najavite i da nam kažete da li... Treći serijal će biti. Treći serijal, stvarno. Tako, ja se nadam od marta. Već ga pripravamo. Treći serijal. Na TV Prva, mi smo na vašoj televiziji, eksluzivno se prikazana su prva dva serijala. To je po 60 epizoda. I drago mi je, mnogi ljudi koji mi prilaze, koji me susreću, kažu da su gledali te emisije, da je to zaista sjajno. To su onako kratke minijature o Beogradu koje su urađene po mojim pričama o Beogradu. Sada je snimljen treći serije, treća sezona. I ja mislim, kad se budem dogovorio sa vašim, ali februar, mart, april, krenut ćemo da emitujemo ponovo. Ponovo. Tako da ćete vi ponovo imati ekskluzivno. I veoma sam srećan i zahvalan televiziji Prva zato što me vi pratite, i ponosan sam što upravo na vašoj televiziji imam priliku da to uradim. Ove godine će objaviti jednu svoju životnu priču od 99. do 2012. godine. To je knjiga koju pripremam već dugo. I objavit ću i svoj prvi udžbenik, svoj koji sam ja prvi autor. Inače, već sam objavio jedan udžbenik sa dvojicom profesora sa Mariborskog univerziteta u vezi društvenih mreža i uticaja na društveni život. A sada ću objaviti svoju knjigu, gde će biti nekoliko drugih profesora iz Maribora takođe koautori, u kojoj ću govoriti o društvenim mrežama u političkim kampanjama. Tako da ove godine očekujem, zaista veoma sam srećan, jer te dve knjige mi mnogo znače, i ja zaista mislim da je važno da ostavim ta svedočanstva iza sebe, jer jednostavno mislim da će neki ljudi neka za 50 ili 100 godina doći do tih knjiga i čitati. To će biti svedočanstvo jednog vremena i onome kako je to izgledalo sad. Tako, prošle godine sam prešao milion lajkova na TikToku, tako da samo onako kako... Jel ste isplanirali nešto dalje kada je u pitanju TikTok društvene mreže u ovoj godini? Ne možete tu da planirate. Jednostavno, pratite razvoj društvenih mreža. Niko ne zna kako će se one razvijati. Pre nekoliko godina nam je nekao rekao da će svi političari biti na TikToku. Vi to ne biste verovali, ne samo vi, nego bilo ko. Da, delovalo bi možda i malo smešno. Ali jednostavno, obaveza ljudi koji se bave javnim poslom, pa i vaša, vi se bavite na drugi način javnim poslom, je da prate razvoj društvenih mreža. Meni često govore o tome kad me pitaju zašto su političari na TikToku ili društvenim mrežama. Znate, vi ako se bavite javnim poslom, vi morate svoju poruku i poruku svoje vlade i stranke da pošaljete s različitim ciljnim grupama stanovništva. A morate da budete tamo gde se nalaze ljudi. Neka su između dva rata političari išli na vašare, jer su se tu skupljali ljudi na pijace. Danas se ljudi nalaze na društvenim mrežama. I potpuno prirodno da se prilagodite tom vremenu i da pošaljete svoje poruke tu gde jesu ljudi. Koji vam je, da li se sećate nekog poklona koji vam je omiljen, koji ste dobili za Novu godinu do sada u životu? Ili za Božić, naravno, praznici su vezani, nekad mi i više na Božić se osvrnemo. Pa da vam kažem, ja se sećam jednog poklona, to je bila 90. godina, i ja sam želao žarko da dobijem komplet knjiga Slobodana Jovanovića.
Inače, Slobodan Jovanović je bio, mi nismo imali priliku kao moja generacija koja je 69. godište čita Slobodana Jovanovića, jer on je bio zabranjen. I onda je krajem 80. godina... U tom prethodnom vremenu, da. Tako je, su izdat komplet knjiga Slobodana Jovanovića. I to je onako su bile, sećam se, onako brao neke knjige. Mislim da je izdala Prosvet ili Biggs, nisam siguran, ali neka od tih izdavačkih kuća tada. I tada sam to žarko želeo i moja pokojna baka mi je kupila taj komplet knjiga i tada sam bio zaista najsrećniji na svetu. A to mi je puno značilo, jer čitajući Slobodana Jovanovića, u stvari naučite sve ili mnogo toga, ili najveći deo o nacionalnoj istoriji Srbije 19. veka. I onako na jedan divan, njegov stil je jako čitljiv, jako lep i kroz taj stil u stvari shvatite šta se sve dešavalo i za vreme Miloša Obrenovića i Mihajla Obrenovića i naravno Milana Obrenovića, Aleksandra i sve drugo što se dešavalo, kako se razvijala naša nacionalna država, kako smo se evropoizovali, modernizovali, kako smo se izborili za nezavisnost, kroz koje sve probleme je prolazilo društvo. Tako da je to zaista je na mene su te knjige Slobodana Jovanovića mnogo uticale. I kažem, to mi je bio jedan možda i najlepši poklon koji sam dobio za Novu godinu. E sada, Nova godina je, mnogo ljudi putuje negde, svi smo nekad putovali za Novu godinu negde i sad me zanima da nam kažete gde ćemo sve putovati što se Srbije tiče, a čak i u neke druge delove naredne godine, tačnije gde ćemo brže putovati. Eto, tako da kažem, imat ćemo uskoro i mi ovde na našem ovom ekranu, pa možemo i zajedno da izađemo kako biste nam pokazali. Jel imamo kolege sve spremno, moći ćemo da izađemo. Može, evo, rekli su može, hajdemo eto zajedno, gospodine Vesiću, da izađemo. Evo, vi možete s ove strane, ja ću s ove, da ne smetam puno, da nam pokažete naredne godine, do kraja ove godine. Evo, ovo je značajna saobraćajnica za nas. Znači, ovo je saobraćajnica se radi na predlog predsednika Vučića i kao što možda vidite, povezuje Bački Breg, to je naša granica sa Mađarskom, sa našom granicom. Ovde je greška, treba da ide do ovde, do Srpske Crnje, povezuje Srpsku Crnju sa Rumunijom. Značajna saobraćajnica za sever Vojvodine, nedavno je predsednik Vučić posetio radove koji su počeli. To je onaj osmeh što se zove. Tako i on je veoma mnogo insistirao da se uradi ova saobraćajnica. I ova saobraćajnica suštinski će povezati znači Sombor, Kulu, Vrba, Srbobran, Bečaj, Novi Bečaj, Kikindu i Srpsku Crnju i obezbediti da se razvije čitav sever Srbije. I ne samo to, bit će najbrža veza između Rumunije i Mađarske za veliki broj Rumuna koji putuju prema Austriji i tako dalje. Ono što je važno, to je da naši prijatelji iz Rumunije rade autoput ovde prema Srpskoj Crnji. Mađari takođe rade čitavu mrežu saobraćajnica sa novim mostom kod Mohača na Dunavu. Tako da će ovaj put biti veoma dobro integrisan i to obezbedit će da Bački Breg postane malte ne paralelni granični prelaz sa Horgošem po broju. Da, a isto tako će ljudi odatle lako moći ako žele. Naredno novu godinu da dočekaju. Dužina je sada 186 km, zato što se produžava do Srpske Crnje. Naravno, Nakovo je mali granični prelaz, on će ostati, tu ćemo uraditi saobraćajnicu, ali to neće biti brza saobraćajnica, nema potrebe. Od Kikinde će ići prema Srpskoj Crnji. To je veliki projekat. To je projekat koji je potpisan, jedan od dve velike saobraćajnice koje su potpisane prilikom boravka predsednika Aleksandra Vučića Kini i njegovog sastanka sa Xi Jinpingom. Drugi je Beograd, Zrenjanin, Novi Sad, to ćete sad videti. I to su dva nova autoputa i to je zaista skoro 300 kilometara novih autoputa. Vidjet ćemo sada još jedno, ako se ne varam, da zamolim kolege. Malte ne, nemate zemlju u Evropi koja to više gradi. Ovo je taj drugi autoput, Beograd, Zrenjanin, Novi Sad. On, kao što vidite, je veoma značajan i ovde isto takođe imate grešku, on je 105 km, 105,4 km, ali to je zato što se u projektovom to menja. Znači, kao što vidite, spaja Beograd, kreće preko Pančeva, spaja Zrenjanin i Novi Sad, ovde naravno čitav niz malih opština, prolazi kroz Banat i ovde ćemo raditi, malo vidite, ovde prolazi Smajli, vidite, Bečaj pa ide ovako. E, upravo to sam teo da kažem, dakle, i oni koji dolaze od Ozgo, tim osmehom, oni će moći posle da se nadovežu na sve ovo. Ovde ćemo na predlog predsednika Vučića raditi jednu brzu saobraćajnicu između Zrenjanin
Zrenjanina i Novog Bečaja. Tako ćemo povezati ovaj autoput Beograd-Zrenjanin sa Smajlijem, odnosno sa Osmehom Srbije, i što znači da ćemo čitav Banat imati premrežen mrežom autoputeva. I to je značajno jer ćemo potpuno oživeti ovaj kraj Srbije. Banat je bio dugo zapostavljen i sada recimo vi ćete moći iz Zrenjanina, recimo bez nekakvih problema, da idete autoputem do Novog Sada, ovde na Fruškogorski koridor koji se takođe gradi, na Rumu, recimo Šabac koji je urađen, i stižete do Šabca kroz preko brzih saobraćajnica i autoputeva. Da, ovo je na neki način onaj obrnuti osmeh. Da se našali. Može i tako da se kaže. To su dva naša nova najveća projekta koje smo već pokrenuli krajem prošle godine i koje će se ovoj godini raditi. I to je zaista, to samo pokazuje koliko se Srbija razvija. Naravno, nisu to jedini... Možemo sada i da se vratimo, ovo smo hteli da nam pokažete. Nisu to jedini putevi koji ćemo raditi. Mi očekujemo da u ovoj godini završimo preko 100 km, čak nekim procenama do 120 km puteva. Prvo treba da bude završen Sremska Rača-Kuzmin. To je inače deo autoputa Beograd-Sarajevo. Već se radi, već Republika Srpska radi do Bijeljine. Znači, to je prvi. Zatim završit ćemo Ruma-Šabac. Šabac Loznica brzu saobraćajnicu koja je 54 km i ta brza saobraćajnica treba da obezbedi, znači da povežemo sada i Loznicu na mrežu autoputa i brzih saobraćajnica. Kada se završi ovaj autoput, odnačno njihov deo od Sremske Rače do Bijeljine, imaćemo Bijeljinu vezanu na mrežu srpskih autoputa. I ovo sve je ideja da bude sada u ovoj godini. To će sve biti u ovoj godini. I dakle, već za narednu novu godinu mi možemo da koristimo te puteve i da biramo gde ćemo. Na Dunavskom koridoru završit ćemo deo do Požarevca. To su obe trake u punom profilu, što znači do petlje Požarevca. Ove godine biti priključen na našu mrežu autoputeva. Prošle godine smo priključili, kao što znate, Šabac i Kruševac. Sada ćemo priključiti, od Kruševca nastavljamo prema Trsteniku, tako da će Trstenik biti izgrađen Moravski koridor do Trstenika. I ono što je važno, ne samo meni, s obzirom sam ja iz Kraljeva, nego svim ljudima koji žive tamo, završit ćemo i deo Moravskog koridora od same od Preljine petlje, to je Kočačka, do Adrana. Adrane su mesto koje je 3-4 km, 5 km recimo, od Kraljeva prema Čačku, što znači da će Kraljevo biti priključeno takođe na mrežu naših brzih saobraćajnica i autoputeva, što je važno za sve građanke i građane Kraljeva. I to će se naravno dogoditi i sa Požegom. S obzirom da do septembra meseca treba da bude završen put Pakovraće-Požega, tako da ćemo od Požega krenuti da gradimo za početak jedan autoput, to je autoput prema Dugoj Poljani i dole prema Crnoj Gori, a u nekoj budućnosti, kada bude bilo i novca i kada se budu završili neki drugi putevi, i put prema Kotromanu, odnosno prema Višegradu, čime će Požega biti na raskrsnici tri autoputa. Kao što možete da vidite... Puno projekata i planova za ovu godinu. I ono što je posebno važno i značajno, to je o tome predsednik Vučić mnogo puta govorio, mi ćemo na njegov zahtev, zajedno sa Kinezima, završiti brzu prugu Beograd-Subotica do kraja ove godine. To znači će do kraja ove godine pruga biti završena i mi ćemo krenuti sa testiranjem već u ovoj godini, već u poslednjim danima ove godine, da bismo u februaru ili martu 2025. godine pustili brzu prugu između Beograda i Subotice. Putovaće se sat i 10 minuta između Beograda i Subotice, što će potpuno promeniti život ljudi znači svih građanki i građane koji žive na toj trasi. Recimo, od Vrbasa do Beograda putovaće se 51 minut, što je sada, kako da kažem, niko mnogo duže, da. Noći će ljudi da rade u Vrbasu i da žive u Beogradu ili obratno, tako da ćemo tako povezati Beograd sa Suboticom, a u 26. naravno i prema Budimpešti, kada naši prijatelji Mađari završaju. To ćemo onda krajem 24. odnosno početkom 25. ćemo o tome pričati. Naravno, ne govorimo o tome da kreće obilaznica oko Užica, ne govorimo o tome da nastavljamo izgradnju obilaznica oko Kragujevca, koja je počela ove godine, predsednik je bio na početku radova, sad nastavljamo tamo preko Bumarevog brda prema Mrčevcima, da ne govorimo o tome da ćemo raditi rekonstrukciju u narednim godinima skoro 2000 km pruga, regionalnih pruga,
Da, to ste i skoro pričali. Govorimo o tome da je predsednik najavio 1+1 milijardu za rekonstrukciju regionalnih puteva. Naša procena je da možemo da rekonstruišemo skoro 4000 kilometara puteva za te 2 milijarde. To će biti, godišnje bismo mogli da radimo 1200-1300 kilometara, što znači da ćemo sve regionalne i veće lokalne puteve rekonstruisati, što je velika stvar i to je zaista nešto što se nikada u Srbiji nije dogodilo. Tako da nas čekaju narednim godinama, da govorimo o Expo i sve što će Expo doneti. Da, o tome smo pričali i pričat ćemo još o tome. Pruga koja će početi da se radi među Zemun Polje i Sučina, što je deo BG Voza, odnosno gradske železnice u Beogradu, čime počinjemo i gradsku železnicu u Beogradu. Sledeće godine ćemo nastaviti obilaznicu oko Beograda, sada smo stigli do Bubanj potoka, krećemo sa tunelom Bubanj potok i sve do petlje Leštani, kasnije posle nastavljamo tamo prema Pančevu, preko Novog mosta, kod Vinče, tako kao što vidite, zaista mnogo stvari koje ćemo raditi. I detaljnije ćemo o tome svemu pričati još, kako bude vreme prolaziti. I bit ćemo dobra godina kad je u pitanju infrastruktura u Srbiji. Nadamo se tome, verujemo da će tako i biti i čekamo, tačnije, čekamo da tako i bude. Me nije omeo, mogu da pričam zaista puno. Dobro, nastavit ćemo svakako o tome da pričamo kako bude i vreme prolazilo. Hvala mnogo što ste danas 1. januara bili naš gost. Nema na čemu.